Šta će ti ta gromada je, pogledaj. Ja kad oni dvoj budu pri kraju, ja idem sa stolicom ča. Tako gospodin. Tako je. Halo. Mate kugu nas pošalji. Kako ste vi umeli? Tako je treba je, spontano doći, a ne tu vrebati nekakve situacije. Nisam uopće gledao povorku, nego smo sjedili u birtiji, sad smo izašli. Sad malo snimi Duisburg, to ti je moja priča. Ko je Duisburg? Sad će vidjeti Ličari, ne. Adria, kad budu bili. Dobro. U njima sam ja plesao 10 godina, u Njemačkoj dok sam bio. Otud imaš taj graciozni hod. Da. I malo alkohola, kao Badelov maneken. Da. Joj, moram malo snimiti ovo one frame, jedan snimak svega ovo. Da. Probaj koristiti mirovinu. Čuo sam i za nagradu. Za životnu nagradu, znači životno si odradio. Se riješi. Ček se malo da još posnijem. Ajmo.
Više umirovljenike ni ne gledate vas dvoje, mislim, sramota. A ja kažem oprostite, ja kažem, joj, čestitam što ste umirovljeni, ja glupo htjela reći, drago mi je, super ste, divni ste i dočekali ste umirovljeni. On kaže, pa nije to baš nešto za... Da, nije to za slavljenje, ali ta mogu je. Neka, baš je lijep. Ove jesene su mi lijepe. Najljepša, čini mi se, a otvorenje, ono momačko veće, tako veselo, tako drago. To sam čuo, gledao, više ne snijam ni televiziju, ništa. Najbolje od svih. Idem još malo snimati. Ajde, sam piću. Nestaneš mi u objektivu, da. Tako, s tom gromadom. Nije da stalno snimaš? Sve ovo. A? Stalno snimaš? Ma zezam se, jedan one frame da imam. Inače nisam ni gledao ni na televiziji, ni ovako. Imam trag. Reći ne, šta? Narušavaš uvijek. Mi smo tu. A tu se ne vidim gdje ste. Tu smo. To ti je ono, tu sve. I tu ti je krenula čavica i onda kad sam se tu vratila, onda sam se samo tu prebacila. Sad ćemo u kolo. Evo. Svako kolo organizira.